Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Dobro jutro želimo i našem narednom gostu, gospodin Aljoša Milenković, novinar. Aljoša, dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan. Aljoša, dobro, jeste, dobar dan, upravo ste. Radio davno na BK televiziji, onda se radio na Al-Jaziri, sad si... Misliš, onda sam prognan sa srpskih medija posle toga bio, osim kod tebe što dolazim. Da, ovde si kao kineski novinar, je tako? Evo, kineska državna televizija na engleskom, je veoma popularna, pojavila se i u našoj kabelskoj mreži. Izvinite što se prekinem, emitujemo se u 100 zemalja, imamo 85 miliona gledalaca. Eto, to su poslije. I sad, kad uporadiš Asian Today, Al Jazeera sa kineskom televizijom, ti si mi rekao da ste vi najneutralnija televizija. Nije to propaganda, je tako? Izbalansirani smo, da kažemo, najbolje smo izbalansirani, tako se meni bar čini. Možda je razlog u tome što imamo, ajde kažem da nas promoviše malo, imamo tri broadcast centra iz koje emitujemo program za područje celog sveta, to su Washington, gde nam je sedište CGTN Amerika, Nairobi, gde nam je sedište CGTN Afrika i Peking, gde nam je sedište, globalno sedište CGTN-a, a trebalo bi za otprilike mesec, mesec i po dana da se pokrene i evropska podružnica, tako nazovemo, u Londonu, koja će se zvati CGTN Europe. I upravo ta mešavina raznoraznih, pa da kažemo i rasa, nacija, razmišljenja, škola novinarski, dovodi do toga da imamo dosta izbalansiran pristup. Odakle su novinari, urednici, producenti? U celoj Evropi ja sam jedini iz Istočne Evrope, na primjer. Drugi su odakle? Većinom su anglosaksonskog govorno područje, na prvom mestu Velika Britanija. Prvo mesto Velika Britanija. U Africi se logično... Britanci rade i... Pa maternji jezik im je za početak engleski. Dobro, ali čuveni engleski novinari su radi na Al Jazeera, Larry King radi na Russian Today, tu su neverovatni transferi gde i BBC-evi novinari, američki, rade na ovim televizijama. Pa da, mi nemamo takvih zvezda, jer koliko sam ja shvatio, najiskrenije nisam o tome razgovarao sa šefovima, niti ima potrebe da pričam o tome sa šefovima. Verovatno je to, da kažem, jedan od razloga zašto mi nismo orijentisani ka jednoumlju. Zašto ne forsiramo jednu priču? Zašto se trudimo da budemo izbalansirani? Zato što svi ti novinari, budimo iskreni, sva ta zvučna imena su vrlo polarizovani. Vrlo iznose svoje stavove i ono što bi se na engleskom reklo su opinion makeri. Odnosno, kreiraju razmišljenje. Jer ono što, ne znam, smo ti joj pričali ranije, ono što je uloga crkve, džamije, religije, bila do pre 10-15 godina, ti, ja, mi, mediji smo to preuzeli. To je teorija. Tako je. Nekada je narod išao u crkvu, išao u džamiju, da im sveštenik, da im hođa govori šta treba da misle. Da poštuju svog vladara, da rade ovako ili onako. A mi smo sad i vladike i hođe i sve što... Upravo tako. Upravo tako. I župni. S tim što sad više nema potrebe da ljudi dolaze u hramove, sada mi, novinari, televizija, medije, ulazimo u njihovu kuću i mi im govorimo, e, znate šta, ovo je dobro, ovo je loše, ovo treba da radite, ovo ne treba da radite. I na taj način se radi kontrola javnog mnjenja. Ali evo, ti si otišao odavde, iako si izveštavao iz ratova, iz demokratije, iz svega, i mi i dalje se vrtimo u krugu da će neka velika sila da nam pomogne, da će Rusi da nas brane od Amerike i Zapada. Sad najnovije ideje je da ako nam ne pomognu Rusi, pomoće nam Kinezi. Koliko je to realno? Ti imaš sigurno mnogo veće eksperte koji o tome mogu da pričaju. Ja mogu ti pričam samo onome što sam video, što sam doživeo, a onome šbbkbb, šta bi bilo kad bi bilo, to stvarno nisam neki ekspert. Kad kažeš da si iz Srbije, šta ti onda kažeš? Zavisi kako ko. I na tvojoj televiziji i Englezi i Amerikanci i ne znam ko, ili šta ti kažu Kinezi? Šta Kinezi znaju o Srbiji? Ogroman broj ljudi uopšte ne zna šta je Srbija i gde je Srbija i gde se tu uopšte nalazi. Dešavalo mi se recimo da, naročito iz anglosaksonskog govornog područja, da ljudi mešaju Srbija sa Siberija. Srbija i Sibir. I Sirija su mešali. Sibir. Siberija. Dosta često se to tako dešava i dosta često dešavalo.
I onda je to, da kažem, mučan proces objašnjavati šta gde kako. Pa ne, u Americi kad kaže si Srbin, odmah kažu kod vas jako hladno, kako vi to uspevate. Kako preživljavate? Imate li bunde, imate li nešto? Upravo zbog ovo što ti kažem. Tako da, to je, da kažem, mali problem. Ponekad zna da bude problem, ne sada, ne naročito u Al Jazeera English dok sam bio, bio je malo ozbiljniji problem tog izuzetnog jaza koji anglosaksonci imaju prema nama, gde dosta često se meni dešavalo, na mojoj sobstvenoj koži, da osetim da nas doživljavaju kao građane druge vrste, nazovemo to tako, gde je moje mišljenje, da kažem naše mišljenje, manje bitno od njihovog mišljenja. Prvo, još od 19. veka nas proglašavaju mali Rusima koje treba kazniti. Te priče su ostale do dana današnjeg kad šire priče o malignom, kancerogenom ruskom uticaju na Balkanu koji Zapad treba da... To je ono što ste malo prespomenuo, prema što sam ušao i ovdje, onaj integrity initiative. To je nešto o čemu se jako malo priča. Naročito na Zapadu skoro uopšte niko ne priča. Krajem 2018. ona grupa hakera Anonymous su provalili u servere dodatni integrity initiative koji je deo nečeg što se zove Institute of Statecraft, odnosno institut za državotvorstvo, iza koga se nalazi MI6 i taj GCHQ, kako god se to zove. To su britanske tajne službe. Ima i naših, između ostalog. Čak su objavili spisak, koji se može naći i na internetu, objavili spisak ljudi koji sarađuju sa Integrity Initiative. Između ostalog, tu su i nekoliko imena iz Srbije. Ono što je interesantno, da u posljednjem delu ovih, da kažem, stvari koje su objavili hakeri, ima tri tačke koje Integrity Initiative postavio kao šta je ono čime se moraju baviti u narednom bliskom periodu vremena. Šta je to? Neke stvari su, ajde da kažem, vrlo zastrašujuće. Prva tačka im je šta raditi sa Evropom i sa Rusijom posle nuklearnog rata. Gde Integrity Initiative vrlo jasno kaže da je nuklearni rat sa Rusijom neminovnost, da će se desiti i šta treba raditi posle toga. S tim što kažu da će to biti limitirani nuklearni rat, kada je Rusija u pitanju, i da će onda posle toga pokrenuti proceduru promene režima, kako oni kažu, režim change, u Rusiji. To je jedna stavka. Druga stavka koja je isto jako interesantna. Kada oni predviđaju rušenje Putina? To nisu stavljali ni u kakve vremenske okvire. Ali tek posle nuklearnog rata. A što znači limitirani nuklearni rat? To znači da neće biti da će rakete leteti, da kažem, interkontinentalno iz Rusije na Ameriku i nazad, već će to biti na jednom malom delu, bar prema njima, na jednom malom delu evropske teritorije. A ne, oni će svoje rakete izmeniti na tuđoj teritoriji. Rusija je rekla, to jest Šojgu je rekao 2015. godine, kada je upozorio Zapad, budite svesni da Rusija više nikad neće ratovati na svojoj teritoriji. Podsjećući na ono što je bilo... I Amerikanci vole da ratuju na tuđoj teritoriji. Druga stvar koja je Integrity Initiative, koja je objavljena, ima veze sa tim Integrity Initiative, koja je, ajde kažem, meni također bila na određeni način zastrašujuća, je da treba pripremati migrante i muslimane da vole NATO i da budu spremni da svoje usluge stave u službu NATO-a. I onda, kada se vide sve ovi migracioni talasi koji su zapljusnili u Evropu od 2015. godine, nekako kad se sabere tu 2 i 2, deluje vrlo interesantno. Naročito kada se uzme u obzir da je Atlantski savjet radio na teritoriji Zapadne Evrope istraživanje, pre otprilike mjesec dana su objavili, da je samo 11% recimo Nemaca spremno da uzme oružje i da brani svoju otadžbinu u slučaju napada. Očigledno je da Zapadu treba neko drugi koji će da bude topovsko meso kada bude, ako bude trebalo da se krene u oružanje. I reke izbjeglica su ne samo da budu jeftina radna snaga, nego i da brane Nemačku. Pošto su Nemci nespremni da brane svoju teritoriju. Kako se dobije američko državljanstvo? Ogroman broj ljudi dobije tako što ode u vojsku. Ode u vojsku, odsluži 4 ili 5 godina i posle toga steknu pravo na američko državljanstvo. Stranci. Ali ti si bio krajem 90. i na tajnim sastancima Rošil grupe, koja često svoje direktore postavlja za predsjednike raznih zemalja. Evo, Macron je radio Rošil banci, Pompidou, francuski predsjednik, je radio Rošil banci. Mnogi su postavili predsjednici koje kakvih zemalja. Šta je tada odlučeno?
Korekcija. Igrom slučaja sam se našao na mestu gde je jedan od ročnika, krajem 90-ih, razgovarao sa drugom grupom ljudi na temu šta je Evropska unija i šta je budućnost Evropske unije. Tada je on rekao, na svu sreću, da kažem, ono, postoji još svedoka, tada je on rekao da je 20 godina vremenski limit na koji je oročena Evropska unija. Dok se uzmu para je posle to rušio. Glavni cilj Evropske unije i formiranje Evropske unije je taj da se državne pare, da tako kažem, sredstva iz budžeta preliju u privatne džepove. I onda kada vidiš sad, tada u tom trenutku je bilo o čemu ove priče. Kada se desila kriza 2008. znači nekih 10 godina posle toga, šta se dešava sa ogromnim brojem privatnih banaka? Dolaze na ivicu bankrotstva i onda države sa svojim parama, sa stotinama milijardi evra, odnosno dolara, finansiraju gubitke tih banaka samo zato da ne bi propale. I evo vidimo da je ogromna količina državnih para, ajde da kažem njihovih para, para naroda tih zemalja, prelazi u privatne džepove. Što nije tako redak slučaj. Ajša, kad god si u prolazu kroz Beograd, ti dođi sa ovako lepim vestima. Ovako lepe vesti da ne možda spavamo. Hvala puno. Hvala, Aljoša, puno. Nastavljamo dalje. Ja bih volao da si ovo izmislio, sve što si nam pričao. Jesam, naravno. Hvala. Da to u nekom romanu si čitao. Da to nije stvarno. Ne, to sam ja samo spavao, pa eto, probudio sam se jutro, pa rekao da je da... Hajde da podelim nešto s Marićem u jutarnjem programu. Znači, doza istine za jutro je... Prebukirana, puna čaša, ne može više. Ne može više. Hvala. Nastavljamo dalje.